Ako se osjećaš zaglavljeno, problem sigurno nije u tebi, nego u nečemu što ti niko nikada nije dao. Ako imaš osjećaj da ne pripadaš ovom svetu, da svi nekako znaju pravila igre, a ti sve vreme samo improvizuješ, ovaj video je za tebe. Idem! Nisi ti luzer, nisi lenj, nisi neinteligentan, samo nisi obavešten. Ja sam u mladosti bio totalno sluđen, nisam znao kako da funkcionišem u svetu, mnogo sam lutao, pretpostavljao, gledao druge, glumio kao da znam šta radim. Unutra haos, spolja maska, koprcanje u mraku bez mape, bez da znam u kom pravcu da se krećem da bih postigao svoj uspeh i živao svoj život. I što je najgore, sve svališ na sebe. Misliš da si ti problem. A u stvari taj raskorak između želje i neznanja baš ume da slomi čoveka. Ako se sada osjećaš rastrzano između onoga što stvarno jesi i onoga što živiš, ako znaš da si nešto posebno, ali nemaš pojma kako da to pretučiš u realan život, ako si zbunjen od duhovnih koncepata bez primene i materijalnih saveta bez duše, dobrodošao. To je mesto gde većina pametnih, dubokih ljudi zaglavi. Sada znam nešto ključno. Nije motivacija, nije informacija, već jasnoća, znanje o znanju. Znači pozadina svega toga, šta gde ide, kako to tačno funkcioniše, gde se primenjuje, kako se to sve povezuje. To mi je pomoglo da shvatim ko sam, koliko vredim, šta je moje, šta nije i kako da sebe samog pretučim u autentičan biznis od koga mogu realno da živim. Ne da bežim u duhovnost, ne da prodajem dušu sistemu, već da stojim na obe noge. Vidite, materijalno je osnova duhovne slobode. Paradoks, opet. Jer ako nemaš izgrađeno svoje u materijalnom svetu, sve pada u vodu. Možeš ti sve da znaš o svesti, o energiji, o potencijalu, ali ako i dalje zavisiš od tuđe plate, od tuđe milosti, od tuđih pravila, opet si rob. Danas duhovnost nije bekstvo iz ovog sveta, već je kompletna sloboda u svetu. Zato ako želiš da izgradiš svoj lični brend i autentičan biznis na jedan prirodan i organski način, ako si sluđen od prenatrpavanja ovim silnim informacijama i želiš da shvatiš samu suštinu, pozivam te na upis u listu zainteresovanih. Ostalo mi je još malo da upakujem to dragoceno živo znanje koje će ti pomoći da prestaneš da živiš bez mape i postaviš pravog sebe na svoje noge. Link je u opisu videa. Vidimo se uskoro. Pozdrav!